Kakve reakcije? Čemu pričamo? Pa ako znaš, zašto me pitaš onda? Ne, ozbiljno ti sad, ako ti znaš, zašto ti mene pitaš? Ja ne znam zbog čega takve reakcije idemo. Ne, ozbiljno, ja mogu da imam reakcije kakve ja želim. Ja se sećam da sam tebi tu rekao da ja volim da se zezam i to je to. Dolazi, još više, molim te. Ovo je jasno, ali dao si sam odgovor, ti znaš i što onda mene pitaš? Ja ne znam odgovor, ja sam te pitao zbog čega si imao takve reakcije na Macu. Zato što mogu, imam pravo da imam kakvu god ja hoću reakciju. Ne razumem te uopšte, druže. A tvoje pravo da imaš reakcije, tvoje pravo je da se praviš pravo i da te pitamo. Da nam odgovorim da ne odgovorim. Da odgovorim i da ne odgovorim, je li tako? Dobro, a ti koje biraš? Da ti ne odgovorim na to pitanje.